Od 28. jula do danas u akumulaciju ćelije ušlo je više od 5 miliona kubnih metara vode, ali je blagovremenom intervencijom i ispušteno oko 5,5 miliona kubika, kaže direktor Kruševačkog vodovoda Milutin Tasić. Što se tiče samog nivoa, on je apsolutno pod kontrolom, vode ima dovoljno i nema nikakvih pretnji da je neće biti dovoljno, a također nema pretnji da je ima u nekoj većoj meri nego što je to zaista i potrebno. Kontrolu ispravnosti i kvaliteta vode obavlja Zavod za javno zdravlje Kruševac. U mesecu junu smo imali 200 uzoraka i hemijski i mikrobiološki ispravnih za piće. Očekujemo analize za jul mesec. Imali smo vanrednih pojava i vanrednih kontrola vode. Apsolutno sve kontrole su pokazale da su i hemijski i mikrobiološki rezultati ispravni. Znači, vode je apsolutno ispravna i kvalitetna za piće. Vremenske nepogode nisu uslovile kvarove na vodovodnoj mreži. Ovakva vrsta nepogode kakva je bila prisutna ovih dana kod nas u smislu raznih gromova, munja, to ne utiče na kvarove naše vodovodne i kanalizacione mreže. Bili su prisutni kvarovi usled veće potrošnje, što je to normalno kada su veći pritisci u cevovodima. Oni nisu u nekom velikom obimu bili iskazani u gradu Kruševcu i mi smo jako brzim intervencijama isti sanirali. Kada je reč o sanaciji kvarova, ali i priključenju novih korisnika, prema Tasićevim rečima, potrošači se blagovremeno putem elektronskih medija obaveštavaju o periodu obustave u isporuci vode.